Danas nam je stigao u razred novi učenik. Kako se zove? Ne znam, ba znam da je glup. Ja sutra neću nikako ići u školu. Kako nećeš? Slagat ću da sam bolestan. Tako ja radim. Mene ovdje strah uvijek ići. Mene nije, ja se ničega ne bojim. Ljudi, ja sam klauna. Ma kakvo klauna, šta ti pričaš? Nemoj ti ići vam, eno ga tamo. Aj s nama, ne boj se. Sad ću da vas ubijemo. Sakrićemo se ovdje. Vidiš li ga? Nas nikad neće pronaći. Ona dvojica se izvukla. Moram kući. Subscribe na moj kanal. Pozdrav!